Sine, kaži zapad. Zapad. Mama ima napad. Čekaj polako. Kaži ruža. Ruža. Imam lošeg muža. Da, da. Sine, kaži Vesna. Vesna. Majka ti je besna. Kaži sine... Kaži sine je fizika. Fizika. Majka ti je šizika. Sine, kaži starac. Starac. Otac ti je jarac. Lepi moj, kaži lula. Lula. Majka ti je nula. Kaži sine zvečka. Zvečka. Majka ti je mečka. Kaži sine hemija. Hemija. Ja sam za nju premija. John Travolta. Sine, kaži plata. Plata. To nije tvoj tata.